Tamo gde reči zakažu, muzika govori. Ona pokazuje čoveku one mogućnosti veličine koje nosi u duši. Ako je sudeći po tome, bit će da nas moj sagovornik vrlo dobro poznaje. Narodski rečeno, u dušu. On je profesor muzike, solista na harmonici i muzički producent. Prvi čovek čuvenog orkestra koji nosi njegovo ime, jedan od najpoznatijih muzičara u Srbiji. Aleksandar Aca Sofronijević, dobrodošao. Dobar dan, bolje te našao i hvala puno ovako divnoj najavi. Hvala od srca. Hvala što si se odazvao. Kako si? Zadovoljstvo. Super, odlično. Ovo je vrlo raspoložen, ovo je malo i gladan, tako da ovaj da čekamo ovo nešto spremimo. Ti si taj koji daje tu hranu za dušu, ali šta tebe onako, šta tvojoj duši čini satisfakciju? Taj moj mir koji imam kada dođem kući, što mi je jako važno, ja svoju dušu hranim svakako jedna od hrane za dušu je svakako je moja muzika. Taj trenutak kada ja imam vremena da sednem, da sam nešto sviram, da vežbam za sebe. Jako retko moram da kažem da sam gladan te hrane duševne, ali kako sada vreme polako odmiče, ja se trudim da napravim svoje vreme, da svoje obaveze prilagodim, da radim svoje vreme, da konačno malo vežbam harmoniku, jer sam se uželao harmonike, jer ja stalno sviram po želji drugima, pravim prazne programe, snimam muziku, pravim pesme, izdajem pesme, ali baš mi nedostaje ono moje da sednem kući da nešto sam sa sobom radim, tako da tome se jako radujem. Pričat ćemo detaljnije o tome, ali sada da ne bismo ostali gladni, predlažem da odmah krenemo. Šta ćeš to danas da nam spremaš? Pa imamo neke, da kažem, ako zdraviju verziju špageta, da ćemo onda propržimo taj beli luk. Imamo odlične špagete italijanske i naravno pasticu, našu pavlaku za kuvanje, moja kravica koja uvek mora da ide ovo bez, jednostavno ta pasta nije dobra bez ove kravice, tako da možemo da krenemo. Okej, okay, ja ću, mašinu. Ja ću da ti pomožem, bit ću tvoj asisten. Samo malo da se to sad ću malo da promešamo sa ovaj lukić. Da. Možete da pojačavamo ono što ti misliš? Da. Može. Pa da, evo sad radi, crči. Mora da crči, ako ne crči ulje, to onda nije u redu. Kako se inače hraniš? E pa, trudim se da se hranim zdravo koliko je to moguće, ali tako sve na vreme volim sebe da počestim radim nekim džakonjima koji nisu baš toliko zdrave kao što je pizza, kao što je sladoled, kao što je Nije problem da se sve to pojede, ali je stvar u tome da pojedeš malo. Ali ja tu ne znam da pojedem malo. I onda tu baš onako zgrešim, a onda se vratim u neki svoj režim gde pojedem normalno, gde volim da jedem dosta ribu, gde volim da sam kuće spremam neke paste integralne i tako, ali se trudim da zdravo hranim. Volim da našao sam neka domaća jaja, često jaja su mi u ishrani. Ti možeš sada da nastaviš ovo da mešaš. Naravno. Mi ćemo sada da uđemo sa pasticom. Ko je glavni kuvar, ti ili tvoja supruga? Pa moram da kažem da se mi tu dopunjujemo, često. Tako da menjamo kako kad ko šta ko može, kako ko ima vremena. Često pravimo jednom drugom, kad je jedan drugi zauzet, treba da stigne kući, Ljubavi šta ćeš, kako onda brzo je spremi, miliona spremi. Tako da baš se dopunjujemo i to mi je jako važno. Naravno imamo i našu dragu pomoćnicu kući, tetu Micu, koja je uvek spremi nešto kuvano, jer ona mnogo radi. Ja imam mnogo posla i onda ne može sve da se stigne u životu, jako je to teško, ali kad se ljudi vole i onda to nekako se napravi da to bude sve okej. Dakle, nisi jedan od onih koji deli poslove na muške i ženske, Ma kakvi, znaš koliko puta ja sredim sve i sudove i sve i sve je totalno sve jedno. Evo s tim sada spremljam da čistim ovaj stan toliko, ali svakako dopunjujemo u svakom trenutku. To je mnogo važno, znaš, da budu ljudi kao tim. Evo da je to prava priča. Tako je. Dobro. Šta se promenilo od kako si u braku? Je li se promenilo nešto? Samo je sve još lepše, sve još lađe i jedva čekam da dođem kući. To mi je sada, tako da kažem, sam što promenilo. Tako da uživamo zajedno, imamo neke zajedničke planove i mi super dobro provodimo vreme zajedno. Zato što se mnogo lepo prodružimo i uvek smo jedno drugo mnogo dobro društvo. Tako da hvala Bogu na tome i ja sam prijatelj čovjek. Koliko ti je važna njena podrška? Moram da te pitam. Bez toga to nije život ako se mi ne podržavamo, tako ja nju isto podržavam na njenom putu. Ona specijalizira
oftalmologiju, tako da to zaista nije lako i tu mora mnogo da se uči, da se radi, to je jako jedan odgovoran, ozbiljan posao. Tako da, možda malo da posolimo na to ono što je. Može. Tako da podrška mora da bude obostrana u oba pravca i mi vozimo jedan isti auto u istom pravcu, tako da to je jako važno. Koja su to neka jela i koje se rado sećaš iz detinjstva? Koji miris te onako podsjeti na tvoje rodno mesto? To je kačamak. Kačamak. Kačamak, obavezno, znači, neko dobro provino brašno, ovo je neka slaninica, ovo je kajmak, sir, to je baš hrana mog detinjstva, zaista. Sad baš možda smanjimo. Tako da, to je nešto što baš mi seća to, onda ne znam, mama je često pravila te neki spanać. Kojeg moram da priznam, kad sam bio mali, nikako nisam volao. Prvo sam molio da me kao plačujem, pa me malo tuku, pa onda kao ajde sve jedem. A sad recimo spanać mnogo volim, tako da, onda često su kući spremili te čuveni podvarak sa nekim pilećim mesom i projem, tako da to je ta neka hrana detinjstva koju dalje svakako uvek volim i kako god negdje ima da neka domaća kuhinja, ja to uvek volim da jedem. A ta tradicija porodičnog ručka, je li ti ostala onako urezana? Moram da kažem da i nije baš toliko, zato što su moji mnogo radili. Tata je stalno dolazio s posla, ono kao nešto brzo nešto pojede i odmah dalje da radi neki svoj drugi privatan posao da bi mogao sve nas da sredi i da država kuću i da mi plati časove i da kupe harmoniku, svašta, baš su morali mnogo da rade. Ja to jako poštujem, tako da bilo je te i neki trenutak kada se okupljamo, ali ne, da je to kao sad nekad uvek kao nedeljni ručak. Nije to uvek bilo kod mene, tako da, ali možda zdravlje, ja ću možda to kod mene u kući moje porodice. Jel su ti saopštavali tako neke važne stvari? Na koji način su roditelji birali način da ti onako kažu neke stvari? Šta je važno u tvojoj karijeri, nekako, uspehu? Pa nekako oni su tu bili prilično direktni. Tata je to me uvijek postavio, taj rad i samo rad. A talenat ništa ne znači u životu, da mora stvarno da se vežba, da se svira i da ne mogu da se toliko igram i zezam. Da moram da poštujem to što se moji roditelji muče, da radi, da mi plati časove dodatne, da mi kupi taj instrument. Ovo delo je već gotovo, kako se tebi čini? Mislim da je to 100% dobro, vidjet ćemo se od začine da nešto treba da stavimo, ali delo je da to je to. Da, već smo stavili, da kažemo, gledocima beli luk, jel da? Da, bez belog luka to nije jelo, to mora bude. Ja beli luk volim svude da stavljam, zaista. Tako da, naravno, kravica mu da baš da je super ukus za pastu i to je to. Odlično, dok mi sve ovo raščistimo, Može. Ja te pozivam u drugi deo emisije i da popijemo najbolju kafu iz Ugande. Može, zadovoljstvo. Aleksandre, moram ti priznati da ovo izgleda sjajno. Hvala puno, ali ti si pomogla. Potrudili smo se i napravili smo malu pauzu. Ti uz nešto zdraviju verziju. Pa da, ja volim te grepove uvijek da popijem. Čak i 2-3 grepe dnevno nije strašno, ali volim da dodam mnogo džumbira. Džumbir mi mnogo znači. Kako sam počeo da ga mnogo koristim zadnjih možda godinu dana, dve, uopšte nikako nemam nikakve preklade, nikakve padove imuniteta. Tako da mislim da je to jedan od razloga džumbir sigurno. Preporučila bih ti onda iz Ugande čaj od džumbira, zaista je odličan. Ima dobro, odlično, to ćemo posle. Ja inače pijem kafu jer nekako novinarstvo traži dosta. Volim ja kafu isto. Ovo odlično mi reši. Jeste, i stvarno je sjajno. Ali ponekad popijem kafu, nekako sam to smanjio, izbacio. Ne treba mi ta vrsta stimulansa. Smatram da nije loše, ali ne treba ne preterivati. Možda jedna kafa svaki drugi, treći dan, to je okej. Predlažem da probamo. Može. I htjela sam da te pitam, bilo je mnogo novinskih naslova. Da, stalno su neki. Da, poznati muzičar, 130 kilograma. Kako se to desilo? 128. 128, izvini, molim te. Pa to je naš godinama taj neki početak mog rada, da kažem, i te neke karijere sviranja opšte po tim klubovima, po kafanama. To je počelo 2002. godine i ja sam ušao u sve to onako punim plućima da to grmi, da radim i onda sam taj kafanski život počeo da pijem, pa da jedem noću, pa da jedem ujutru posle svirke, pa da, što nikako nije dobro. Znaš, ti si stalno, konstantno izložen, a nemaš potrošnju, ne baviš se sportom, spavaš, to te sve više te to pritiska u jednom trenutku, ja sam zaista nisam mogao da se sagnem da zavežem pernu. Ali zaista nisam mogao se sagnem i tad sam rekao sebi, pa nećeš više. I tad sam batalio bukvalno sve. Mislim, nisam batalio, nego ajde korak po korak, stvar po stvari. Trebalo mi je možda nekih 7-8 godina da se dovedem u neku normalu.
i da smanjim tu ogromnu kilažu koja je bila zaista za mojih 186 cm visine. Pa 128 kg je ogromno, mnogo. Ja skoro sam bio baš kući u Kraljevu pa sam vidio te jedan sako iz tog perioda. Znači možda napraviš dva odela od toga sada, tako da... drago mi što sam to uspio da presečem i to bih savjetao svima da ta gojaznost nikako nije dobra i da mora da se negdje presečem. U nekom trenutku to te sačeka u životu. Mnogo si funkcionalniji kad možeš da budeš fit i da se sagneš i da se pomeraš u svim pravcima i da skočiš i da potrčiš. Tako da treba voditi računa stvarno. Imaš li vremena i za neku fizičku aktivnost? To moram. Jednostavno, harmonika traži, ti budeš fizički spreman. Harmonika ima 13 kg, sviraš nastupe, koncerte koji su nekada mnogo, mnogo sati. I bavim se plivanjem i imam funkcionalne treninge stalno. Kod mog trenera Gorana i mi se ozbiljno bavimo tim nekim mojim, da kažem, i problemima i rješenjima tih problema. Kako da budem okreten u svim, da mi ništa ne boli leđa, da što leva ruka stalno radi otvorena levo, da onda jačamo desnu, pa da radimo te neke rotacije. I baš vodim računa o tome koliko god je moguće. Volila bih sada da krenemo iz početka o tvom umetničkom putu, koji je zapravo jako interesantan. Prvu harmoniku dobio si sa 4 godine. Ja čak nisam ni dobio, ja sam je oteo. To je pravi naziv. Ja sam bio kod mamih na selu, u Divčibarima, tomatno polje, tamo Ježevica i ja sam, nisam ni znao šta je to, ali bez te kutite nisam tad idem kući. Oni su to meni dali i ja sam se tim igrao, razlačio kući, vadio dugmiće, izvadio sam sve tamo što ima, jahao sam onaj meh, patio sam meni stepenice, sve što sam radio i dok nisam povezao da to nešto proizvodi neki zvuk, gde mama i tata stano gledaju Ljubišu Pavkovića, Vanimira Đokića tada na RTS-u, sad oni gledaju tu neku emisiju i ja da trčim iz ove harmonike koja imitiram. I tako je to počelo i da bi ti svirao kao hoću i posle to ušlo u krvi. Hvala puno mojim roditeljima na svemu tome što su mi uopšte pomogli da ja budem muzičar i da uđem u svijet profesionalne muzike, zato što je to mnogo lepo. Ali da bi to bilo mnogo lepo, čovjek mora mnogo da radi i da je u nekom trenutku života u sav taj ogroman rad ima i malo sreće. Da se pojavi na pravo mesto, pravo vreme i da iskoristi tu svoju priliku. Ja sam je svakako iskoristio i dan danas je koristim. Jako sam zahvalan uopšte ljudima koji su primetili prvi moj rad emisije Jeka na Trećem kanalu, da sam se prvi put pojavio kao samostalni umetnik, gde su oni prepoznali moje kvalitete, Brankica Vasić, Vasilisa, Ana Milićević, urednik Reda Trećeg kanala, Bane Antović, urednik MTS produkcije. I dobio sam priliku da dovedem čak i svoj orkestar da svira na veliki koncert u Savo Centru. A orkestar je počeo u televiziji Kraljevo kroz neke emisije sa novih izvora koje smo tako nazvali. Da smo mi kao neki novi klijenci svirali izvornu muziku, a pevaju novi mladi pevači. Tako da oni su nas čuli, videli, prepoznali kvalitet i desilo se na tom koncertu da slučajno bude Žika Jakšić. I koji je video kako su ovi mladi momci tako dobro zvuče sviraju. Rekao Saši, Zoran Beočin Sotir koji imate neke moje DVD iz tih koncerta, producent u Grandu koji je bio u Kraljevu radio, pokazao te neke druge moje snimke i eto sam ja tako se obio u Grand produkciji i dobio sam priliku da sviram emisiju Narod pita i za Saša Papovića uživo ponedeljkom koja je bila najgledanija emisija tog tipa zaista gde su prošli sve što postoje na estradi i mi smo pokazali našu vrednost kao orkestar i oni su u Grand produkciji to prepoznala i dali su nam priliku da radimo sve te velike, najveće stvari za Grand produkciju i posle veliki projekat im još nikad nije kasno. Onda su pre toga naravno bili ogromni koncerti s najvećih pevačkih zvezda. Naravno, prvo nas je pozvala Ana Bekuta. Ona je najviše poverenje imala u mene i imao sam tu ogromnu tremu tad prvi put u Sava centru. Posle svaki drugi Sava centar, a bilo je mnogo njih, je bilo kao da dolazim u svoju kuću, znamo one sve ljude, uživam, orkestar spreman, tonska proba super i uživamo na koncertu. Tako da, sam srećan da radim posao koji volim. I to je suština u životu da zaista možeš da, jer mi veći deo života provedemo na poslu. I onda ako nam na poslu nije lepo, onda smo u problemu. A meni je mnogo lepo na poslu. Kažu, izaberi posao koji voliš i ne moraš da radiš ni jednog dana u svom životu. Nikad nisam rekao kao, ideš da radiš, ne idem da sviram. To je velika razlika. Ti sada o cijelom ovom svom razvojnom umjetničkom putu pričaš sa tolikom lakoćom, kao da je sve tako išlo glatko. Pa nije, naravno. Ali zapravo nekada nije sve kako treba da bude, nije sve kako smo planirali. Kada je tebi bilo teško i kada su te roditelji usmeravali da je to tvoj put, da li su ti i oni malo pomogli u tome, nekako ne propuštaš priliku ni njima da se zahvališ na svoj podršci? Pa oni su uvijek bili tu uz mene, moram da kažem. Ta prva harmonika koja je kupljena 1991. godine, išla je mamina tatina plata i pola babine plate za ratu. I mi smo onda živjeli od pola babine plate, cijela porodica. Tako da,
uvek su oni bili tu za mene i ono, bili, da kažem, istreni to je i moju želji, njihovu želji da je to nešto, je nešto tu desi. Onda se to desi kroz to i mora da kao neki mladi, talentovani momak da kreneš da sviraš takmičenja. Ja sam to krenuo od rane mladosti, da je 23. godine sam osvojio to prvu harmoniku u Srbiji u Petlićima i tu je bila ta neka prekretnica, da kažem, gde sam prvi put svirao na RTS-u. Sa četiri gledalo... godine, izvini što te prekidam, sa četiri godine je harmonika, nakon tri godine osvaja se prva nagrada. Pa ne tri, Boga mi pet godina. Pet godina, ali pet neposredno godina. Zapravo. Neposredno, da, ipak je to bilo neverovatno i bili su mnogo ponosni roditelji. Ja sam se tada oduševio i tada je to mene ušlo u vene totalno. I ja sam znao kuda idem, šta želim da budem od tog trenutka i jako sam srećan zbog toga što sam posle toliko mnogo vremena napravio sam zaista svoj put, jer sam u nekom trenutku morao da odem od kuće, da putujem, da sviram, da studiram, i roditelji nisu ni znali više mnogo mog života, jer sam morao sam da se borim dalje. I čak neke stvari nisam ni pričao da ih ne sekiram, jer je to jako težak put. Ti se boriš sa starijim kolegama koji su jako sujetni, teški, nerazumljivi, stalno ti govore, ima vremena za tebe, doći tvoje vreme, sklanjuje te po strani, a ja se to žele odmah, ali koliko god ti to želiš, mora se namisliti prilika i trenutak. Tako da ja sam za tu priliku bio spreman. To je, da to pričam s svim mojim mlađim kolegama, moraju stalno da rade na sebi, konstantno, nikad se ne zna kada će doći taj trenutak, kada će neko da ih prepozna i da im se otvori put. Ja sam za taj moj put bio spreman, kada smo dobili te pozive od Gun Produkcije i da god su oni meni dali da radim, ja sam radio bolje nego što je potrebno. I to je ta mera koja treba da se muzika uopšte radi i svira. Tako da, to je moj savjet mojim mlađim kolegama, da uvek budu spremni, najspremniji mogući u tom bilo kom trenutku, gde god da sviraju, nikad ne znaš ko te sluša. Kao što ja nisam znao da ne sluša Žike Jakšić tada u Sava Centru, a dao sam sve od sebe, taj koncert bude fenomenalan i bio je spektakularan. Dobio sam 19 muzičara iz Kraljeva i bilo je to zaista prelepo. 2007. godine. Govorili smo i o duši, dosta smo govorili o tome koliko umeš da prepoznaš šta narod voli. Izašao je i tvoj novi album, da, Muzika da. Za dušu. Majstori za dušu se zove album, Voli za jedan. Da, Voli jedan, jer to će biti jedan projekat gde mi uživo sviramo, da kažem, hitove narodne muzike koje su možda malo zaboravljene. Naravno, sve dozvole autorske koje su jako bitne danas i potrebne. U izdanju A Studio Tona, moje izdavačke kuće, uradili smo 20 pesama koje su, da kažem, legendarne i koje će živjeti večno. Fenomenalnih autora, moji pevači iz orkestra su to pevali i jako sam ponosan na njih, jer nije lako da biti član orkestra koji prati najveće muzičke zvezde. I onda se ti treba tu da sad kako da se ti da pevaš posle tih ljudi, ali oni su mladi, talentovani, vredni i rade na sebi i zaista ispred orkestra zvuče kako treba. Mislim, komentari na YouTube-u su prelepi. Ja sam zahvalan toj publici koja je iz regiona baš mnogo komentarisala i sve pesme se nalaze na YouTube kanalu Aleksandar Safronijević i pogledajte, poslušajte Majstor za dušu. Ti si i pedagog i bio si nekako i u obe uloge. Da. Čemu se trudiš da naučiš mlade talente i da li ti je važno da u tom umetničkom putu istakneš našu narodnu, tradicionalnu muziku? Naravno, ja sam jedno vreme i čak i stigao da držim časove harmonike kući. Sada to naravno nemam zadnjih par godina, ali tako ponekad budem u nekom žiriju gde obavezno posle svakog do nekog kvalifikacijskog kruga. Ja kažem kolegama ko neko želi da zanima šta ja mislim ili šta sam pisao dok oni sviraju, da im to saopštim. Skoro sam baš bio u Kralju na audiciji za takmičenje Zlatnih harmonike Kraljeva. Ja sam svakom od njih 29 rekao moj komentar. To je trebalo 2 sata. Nisam, ali ja sam vidio koliko oni želje, koliko imaju želju. Sjetio sam se kad sam ja bio mali, pa nije imao niko da mi kaže, ni da mi ukaže, nego sam sam tako lutao i grešio i radio dobro i grešio i išao u krug. Ja uvijek njima pričam onako od srca i sve iskreno. I oni su onda, kad im ti kažeš tako, kad priđeš mlađem čoveku iskreno, onda on i sam prizna svoju grešku. Da nešto recimo nije dovoljno slušao, da nije dovoljno vežbao. Meni je jako bilo drago kako su oni mene svi uvažili i saslušali sve te moje mlađe kolege, što mi znači da ja nešto to ipak radim. Ali ja trebam mnogo da i dalje radim o sebi, jer ja sam samo radio događaje, koncerte, muziku za druge ljudi, još uvijek nisam napravio svoje, jer nisam stigao, ali to je sad u ovom drugom delu mog života, želim da postanem autor i da snimam svoju muziku. Mnogo je važno da naučiš mlađe kolege na koji način treba da rade, na koji način da dođu do rezultata, da što kraće, da ne vežbaju pogrešno, nego ono što je mnogo bitno, ja njima uvijek pričam, ta postupnost, kao što se uči da se piše kosa tanka, usporena tabela, pa naučiš da piše slovo. Pa jedno slovo vežbaš, pa vežbaš onda
drugo slovo, pa sve te slova kad naučiš, onda pišeš reč, pa rečenica, pa sastav. Tako se isto treba sklapati muzika. Znači, ti osnovni triljeri, osnovni ukrasi, metrika, skale, koje se polako spajaju muzičke fraze i neke jednostavne muzičke fraze i kateri komplikovanim muzičkim frazama. Tako da, ta postupnost malo ko to ima, jer svi odmah žele da odmah nauče da sviraju, odmah sad nešto da dobro, da znaju brzo, ne može tako. Onda izgubiš temelj i nemaš taj kvalitet. I to je neka osnovna stvar što njima pričam. Ako nemaš taj dobar temelj, kako ćeš naučiti sviraš, nikad te niko neće naučiti toliko dobro koliko ti možeš sam sebe da naučiš, ako imaš tu postupnost. Tako da to, time sam se baš bavio da im to kažem i to mi je uvijek najdraže, da ja osposobim nekog mladog da on sam može da prepozna svoju grešku i kako da on bude bolji, da sam sebe ispravlja. Jer ne može profesor da bude do tebe 24 sata radeći. Koliko je posto talenta, koliko je posto vežbe kada je instrument tu? Moj tata Radovan je govorio i dalje govori, hvala Bogu, da je to kao 10% talenta, 10% rada. Ja bih rekao da je baš bio u pravu i da je možda čak i više potrebno rada, jer mora mnogo da se radi, da bi taj trenutak kad te neko prepozna bio spreman. Znači, rad je zaista najbitniji. Govorio si i o sujeti starijih kolega i nekih možda i mlađih. Sa čime si se sve susretao? Joj, svašta je to bilo, zaista. To je mene tada mnogo bolilo, kao nekog mladog dečka koji smatra da je muzika čista ljubav i iskrenost u svemu tome, ali onda kako odrastaš, smatraš da je muzika i posao, i biznis. I ja sam to, kažem, imao sam sreću da mnogo naučim kako ne treba. I onda sam to, sve što sam učio tih starijih kolega kako ne treba, vrlo brzo prebacio na neke svoje odnose sa ljudima i napravio jedan izvanredan odnos sa svojim kolegama i orkestrom, da se tu neke stvari jasno sve znaju i da je tu ljubav prema muzici i onda prema poslu. Tako da, jako sam bio srećan što sam mogao da od malena počnem da radim sa velikim umetnicima koji su meni pokazali da jeste jedan kvalitetan put, kako treba i da sviram i da radim i da nosim. Ja potičem te neke kraljevačke loze harmonikaša, te naravno čuveni Novica Negovanović, Miša Medović, Vlada Panović, pa čak i naš Toza je bio iz Kraljeva. Jako sam ponosan na tu muzičku tradiciju i onda nigde to ne smeš da obrukaš, uvek mora da bude, da kažem, jako važno da poštuješ neke korene, ali nije lako kao mlad, sad ja sam osvaljao te neke takmičenje i sad sam te uvijem da se pojavljam. Ne može, mora da dođe vreme, svakako su meni kolege iz Kraljeva pomogli koliko su mogli, možda su mogli više, možda su mogli manje, nije važno, ali sam ja jako srećan što sam mogao da budem s njima i da učim od njih, to je prevashodno važno. Nećeš da se rodiš. Tada sam se rodio, ne znam, negde u Peranama. To je divan grad, divno mesto, ali nemamo tamo neki harmonikači koji bi prenali taj talent i da vidiš kako treba da radiš. Tako da sam srećan što sam se rodio u Kraljevu. Imam prilike da kažem da učim od mojih kolega i kako treba i kako ne treba. I onda sam ja našao neki svoj način kako se treba da radim i da sviram i da se ponašam sa ljudima i da shvatam ovaj posao. A ja ga shvatam jako ozbiljno, smrtno, životno ozbiljno, da je svaki dan bitan, da god idem da sviram, da to bude bolje nego što je nekom potrebno i nevezano da li sam ja temperaturom, ili sam umoran, ili nisam spavao, ili sam nervozan. Znači, ja tada dođem da zabavljam ljude i da dam sve od sebe da oni uživaju. To je suština, da se kao umetnik daš publici, prvashodno muzici kući, a onda publici. I onda to publika zna da poštuje, da ti, da kažem, vremenom tako praviš neku svoju priču i karijeru. Više ako imaš malo sreće, te neko postavi na to mjesto gdje sam ja bio iza Saše Popovića, onda to vešto skoristiš i napraviš jedan dobar brend od sebe, ali kvalitetan brend. Koji ima svoj kvalitet i svoj jedan premium pristup uopšte muzici, nastupu, rada. Nas 13 ide na put, mi sviramo sa tehničkom službom 18, znači mi sviramo jedan program koji je visoko kvalitetan i gde nema sad otprilike sviranja. Znači mi sve sviramo studiozno, koncertno i to publika prepoznaje. Kolika ti je satisfakcija što svojim poslom možeš da uveseljavaš druge ljude, a i šta si kroz taj posao naučio o sebi? Vas ima puno u orkestru, da. Treba rasporediti i zaduženja da. I neke određene stvari. Šta si naučio o sebi tokom cijelog tog rada? O sebi sam učio, i dan danas učim o sebi, mnoge neke stvari. I to je velika privilegija od Boga data, da ti uveseljavaš ljude kada je njima najbitnije u životu. I tu nema igre, nema šale s tim, tu nema sad kao danas ćemo malo manje. Ne. Tu mora da daš sve od sebe, svaki put. I tako sam ja i moje, da kažem, neke zaduženja, moji kolega, i pravioći taj sistem Orkestra Aleksandra Slavnijevića, da svako mora da bude kao ja.
Znači, ne može sad ovaj ima manje, ovaj više, ovaj će malo, znači, svi oni podeli, onda smo mi kao tim mnogo jaki. Imaš ti opasne soliste koji sviraju ovako, sviraju onako, ali kao tim, niko nije napravio tako kvalitetnu timsku priču kao što je ovaj orkestar. I to je na svako poštovanje, a ja sam naučio sebi ja sam sebe ojačao kroz taj posao, psihofizički. Da ja bilo koji drugi problem mogu da rešim samo snagom volje i neke želje i sa tom velikom ljubavi prema muzici kad ne stanem da sviram. Kod da je problem, da li je to kiša, da li su tu neki ljudi tamo koji se što posvađali, neki bude tu nekad neki nerasporazum raznih na svirci, ja sve to prevaziđem to nekim svojim mirom i nekom svojom ljubavi prema tom poslu i prema tim ljudima gde sam došao. Znači, ja sam sebi zaista, pošto je posao rada sa ljudima koji zaista nije lak, zaista psihofizički sebe ojačao i podigao na jedan ozbiljan nivo i razmišljanja i svesti kako treba da se ponašam i ja sam mom poslu mnogo zahvalan jer on mene postavio da budem to danas što ja jesam. Sada ti si uveseljavao mnoge ljude. Kada je bila reč o tvom venčanju, verujem da si imao i ti zadatak neki, ili si i ti svirao, kako je to izgledalo? Mnogi govore to je svadba godine, to što je Aca napravio. Hvala puno. Pevali su mnogi pevači. Da, bilo je baš lepo, bilo je mnogo emotivno, moram to da kažem. I da sam jako srećan što sam, oženio suprug moju Kosanu koja je jedna osoba jako, jako slična meni i mi smo se zaista pronašli. To je meni suština svega i to naše crkveno venčanje je bilo prelepo i jako emotivno i ja sam, moram da kažem, presrećen kako je to sve bilo. Svadba kao svadba, žurka kao žurka, mogla da bude ovako, mogla da bude onako, ali ja kao ja sam uvijek išao kod svih ljudi čisto, punog srca, davao sam sve od sebe i sad su nekako svi ti ljudi meni to vratili. Svi su se dobro poveli, imali smo odličan program, imali smo specijalnog gosta Zvonka Bogdana koji je podigao ceo to preterac na noge, orkestar mladi Filip Milutinović iz Kraljeva koji su se trudili da onako pred tom publikom koji je jako zahtjevno daju sve od sebe. Ja sam htio da dam šansu nekim mlađim momcima koji to zaslužuju da tu dođu da sviraju. Oni su to svakako opravdali, onda gospod Tamburaši koji su pratili Zvonka Bogdana, pa dočekala imamo godaški kvartet koji dočekio ovog gosta. Bilo je sve na nivou, ali mnogo je bitno bila taj moment kako se voze pesme na svadbu. Tu smo moj kolega Milan Simić, ja koji mi je vodio protokol i pomogao sve. Mi smo tu pričali da je ovu pesmu, da je jednu pesmu i napravili smo stvarno jednu super, super atmosferu i bilo je jako lepo. Bilo je sve muzike i zabavne i narodne i ovoga i onoga. Čak je Vlada Georgijev otpeo pa neki sve hitova. Aleksandra Prijević ostala poslednja, na kraju nas ispratila ona. Tako da, svi su se dobro poveli i ono što mi je bilo jako drago, vidio sam koliko su svi bili, kad sad pogledam, to je taj klip prvog plesa, koliko je svima bilo drago. I zbog mene, i zbog Kosane, zbog nas. I svi su bili to od srca i od velike ljubavi, i današnja rodbina, i prijatelji, i kolege. I ja sam sreća što mogu tako nešto da napravim, jer to nije ni malo lako, i zahtevno, i jeftino na kraju, tako da. Baš smo uživali u svemu tome, ništa nisam žalio. Sve sam htio da mi bude super i sve lepo. Od neke dekoracije, svega toga što sam ja želio na mojoj svadbi. Moram da kažem da to je bila samo ta silueta mladenaca koja je bila na torti. To mi je bilo jako važno i sad to je bio kad sam bio mali. Sećam te neke torte u Kraljevu, posličarnice. Da je uvijek bilo kao te neke, to sam uvijek gledao. Htio li tražiti da im to daju da ponesem kući. I sada sam to imao kući i na mojoj torti i to mi je baš bilo lepo. Divan je način na koji pričaš o svojoj supruzi i stvarno se vidi ta ljubav, koliko ti je važna njena podrška. Da li je ona jasno napravila granicu između tvog nekog poslovnog života kada ti moraš i da radiš i da možda budeš i odsutan od kuće i kada imate to vreme koje je samo vaše vreme? Pa naravno, ona to potpuno razume i poštuje kao što ja treba da razumijem kada on ima dežurstvo, što je potpuno normalna stvar. Tako da, neka se sretnemo, ja dođem, ona ovde i tako. I obrnuto, ali to je potpuno normalno da se podržavamo, razumimo i ona razume da ja nekad moram da putujem, da nisam tu 2-3 dana. Što je potpuno isto u redu kada ona ide na neki kongres, ja isto to razumem i sve. To je, jer mi smo to što radimo. Razumeš, i onda to treba da se poštuje, ne može to da se bilo ko drugog nekako da skraćuje. Kažem, ako nemaš svoje obaveze, poveća svoje obaveze da li drugog žava prava drugog, tako piše na zakonu. Tako da, ali nama je to sve prirodno, što se zna ko šta treba da radi i šta su čije obaveze i tu nema nikada problema, zaista. Mi smo se odmah tu skapirali, zna se da je koliko se moj posao traje, da nekad nema radnog vremena i to je sve u redu. I evo za sam kraj pitala bih te koji su tvoji planovi za budućnost i oni privatni kojim se verujem raduješ i oni poslovni. Privatno je to, radujemo se da
postavimo porodicu, da nam bude što više, da će Bog. I poslovni planovi su svakako da Studio Ton koji je Davoška kuća nastavi da snima, izdaje sve žanrove muzičke, da ljudi polako dolaze, imaju poverenje u naš PR tim koji promoviše tu muziku, koji u naš tehnički tim koji snimi i uradi produkciju zaista na svetskom nivou, moram da kažem. I orkestra Aleksandra Stefanijevića treba da nas ide mnogo snima. Mi smo sad mnogo radili za druge. Evo, krenuli smo s ovim albumom, krenuli smo s nekim našim autorskim pesmama. Očekujemo do kraja godine da uradimo još nekih 20 kompozicija za jedan drugi album, Vol 2, Majstori za dušu, i par nekih autorskih kompozicija. I nadam se sledeće godine, možda ako budemo imali sreće, da zakažemo jedan dobar koncert u MTS dvorani. Nećemo da pucamo nešto veliko, nego da napravimo prvo lepo druženje u svemu tome što mi volimo da radimo. I sretni sam što će konačno počinu da se bavim sobom i svojim radom. I to mi je plan da se vratim kući da vežbam harmoniku. Jer davno nisam vežbao i vreme je sad za mene, da ja radim za sebe. Je li ima li još nešto što nekako nisi ostvario u svemu tome? Kako se sad osjećaš? Moram da te pitam kad uzmeš instrument. Je li ti nekako to dosadilo ili uvek? To je dosadilo, ja tek vidim koliko sam propustio, koliko nisam vežbao, koliko tek treba da naučim, koliko tek mogu da budem mnogo, mnogo bolji u svemu tome što radim. Znači, verujem. I to je najiskrenije vam kažem. Nisam uradio, nisam se ostvario kao kompozitor. Moram da sedem da napravim neko svoje super kolo, koje će svi klinci da sviri. Moram da napravim neki album instrumentalne muzike. Moram da napravim neke svoje pesme. To je ono što mi sada fali da radim. Aco, hvala ti puno na odgovorima. Bio si jako iskren. Ja želim da sledeći put kada budemo razgovarali budeš i ostvareni roditelj, ali i da si završio koncert i da pričamo o tome. Bože zdravlje, hvala vam puno na pozivu, baš sam uživao i hvala vam. Uvijek ću se rado odazvati za vas. Hvala vam puno. Hvala i vama, dragi gledaoci. Pratite nas na YouTube kanalu ili portalu alo.rs.